veliki, pa dokle više s tobom zemljače da igram, mo do jutra da igram. Dobro. E4, skakač F6, E5, Aljehinova, pojedem. Igrano mnogo puta sam objasnio kako treba igrati ovu poziciju, naravno. Dama je 2 ili 3 velika i tako bliže, širi dalje. Pa dobro, sa idejom velika rokada. Veliko rolovano, vidite. I G4, G5. Ću da puca ovde za sve pare, pazi. Šta radi ovaj zemljak, brati? Šta radi ovaj zemljak? Gde si zemljače? Dobrodošao, druže, dobrodošao na stream, kako si, šta radiš? Au, brate, šta rade ljudi, brati? Neverovatni su ovi ljudi, brati. Majke mi, moje rođene, ovi ljudi su neverovatni, brati. Pazi, kralj B1 i samo strušiš tu kantu, batiš. Skakač K3, H5 i mnogo brzo ću da ga napadnem, pazi. Mnogo brzo ću da ga napadnem, pazi. Ali dobro, ljudi imaju neke svoje ideje, ja imam svoje, naravno. Hajde da provamo. Skakač H3 i kad nabodem H5, neće ti se svidjeti ta pozicija, prijatelju moj, koji ti ocipele broj. Znači, izuzetno jedna lepa pozicija, kao što može vidjeti, za igru belima. Znači, vidi ovde, visi, baba, visi, lusteri, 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 navali narade, lusteri, lusteri, i tako dalje, brate. Skakač H3. Skakač H3, da. Au, brate, nema, koja karta ovde, ovde, vidi ovo, čekaj da se pomerim da mi ne da zemljak mat, ovde može da žrtvoje zemljača slobodno, on hoće tu da žrtvoje, ali ja mu to neću dati, naravno. Naravno da zemljak tu hoće da žrtvoje celu tablu, ali ja mu to neću dati. Da, brate. Zmaj, recimo, gde si, legenda? Dobroveče, zmaju. Dobroveče, druže, poštovanje, kako si, što radiš? Da mu kažem da pakuje. Ma ima da pakuje, zemljače. Evo vidio kako visi koluster. Dobroveče, noblice, noblice, dobroveče, zmaju srcu. Dobroveče, druže, dobrodošli na stream. Dobroveče, Al Capone. Au, brate, koliko ljudi večera sam streamu. Tako i treba uvijek da bude pun stream i tako dalje. Čak, vidi ovo, brate, ovde će da zagrmi za sve pare, brate. Ovde će, prijatelj moj, da zagrmi za sve pare. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja, reci mu prijatelj, samo naravno prijatelj, F4, kad nabodem, da zavrištiš za sve pare, brate. Ajde, za sve pare, brate. Ma nek ide život, brate. Pazi ovo, hajduci uskoci kad prorade, brate. Jaj, pa nemoj. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijednu nisam tako voleo, prepodne. Šta odigrati? Pojesti jednom, brati. Ljudi su, svi followeri, hvala puno, gospodine, hvala vam puno na podršci, hvala vam puno, gospodine, na svemu vam hvala. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, hvala za sve, sve. Sutra s tobom neću biti. Odnosi me živo dalje, ja te volim, a šta mogu, idem za Crnu Goru. Pazi, pogledaj ovog lovca, pogledaj ovog lovca. Daj, brate, čemu dalje da diskutujemo, brate? Izvini, čemu dalje da diskutujemo? Da, hvala puno na podršci, hvala puno na podršci. Treba da nas bude milion na streamu, 2 miliona, 3 miliona ljudi treba da bude svakog dana na streamu. Da, brate. Znači, naravno da treba da bude mnogo miliona ljudi na streamu. Tako i treba uvek da bude. Da će Bog da bude na hiljade ljudi na mom streamu, brate. Da će Bog, brate. Da će Bog i to. Tek radim. Još malo, nema 3 meseca. Ja sam zadovoljan kako ide. Ljudi me gledaju, prate, traže. Idemo gore, dole. I tako dalje, i tako dalje. Naravno, nadam se da će moj kanal da zaživi. Da ima na hiljade ljudi koji dolaze, gledaju, prate. I tako bliže, šire, dalje. I gore, i dole. I zar je bitno? Zar si morala, sad ću G6 da odigram, da nek plafon pada, pazi. Možda će plafon i pasti, ma nek padne plafon. Biće nas više niko u finalu svjetskog prvenstva. Naravno, gospodine, i B4-ica. Pazi, B4, ovo je igram sa stilom, brate. Pazi, B4, čovek sa srca, 2, verujte, to sam ja. Znači, pazi, sve sa stilom, brate. Šta voziš? Pa stila, zemljače. Stila, zemljače, šta voziš? Pa stila. Baci do kanta. Naravno, zemljače, ako imaš herca, pazi G6, pazi H6, ja ne znam, ovo kako ne matiram ovde, ja ne znam, stvarno ne znam, brate. Skakač F6, E6, a u, brate, koliko ideja, sunce ti poljubim, koliko planova, brate. Ma nek ide, brate, dobro, ma nema veze, brate. Prijatelju, ja igram sa stilom, brate, samo ovako, kao voda, brate, ma samo voda, brate.
On zemljak nek jede sve, ja ću da igram sa stilom, brate. Ma igram sa stilom, prijatelju, veruj mi, ti. Ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca. Dobro, i haša su tikvu, brate. Znači, igram ovako, samo, pazi, igram ovako, znači, opušteno igram šahu, brate, opušteno. Kao, ovo se zove šetnje kroz park, pazi, šetnje kroz park, pazi. Šetnja kroz park, šah ti je, prijatelju moj. Neće tebi deki ništa, veruj mi. Neću ti ništa, ništa ne boj se, što nisi radio pre. Dobro, vuci. Neće tebi deki ništa, veruj mi, eti. Veruj mi, neće tebi deki ništa, veruj mi. Verovo sam, zato što sam ti verovala slepo.